Jelena, prva ste žena na funkciji podpredsednika Odbojkaškog saveza Srbije. Onog momenta kada vam je ta uloga dodeljena, da li ste bili svesni da je to jedan istorijski trenutak, da imate istorijski važnu ulogu i kako na to gledate? Pa, iskreno tada nisam razmišljala o tome. Znači, onog momenta kada me pozvao predsednik, gospodin Zoran Gajić, u tom momentu, to je bio, znači, moje posljednje godine igračke karijere, kada sam ja onako još uvijek se lomila šta će biti dalje. Imala sam strah od nepoznatog, završavam sa odbojkom, koji će biti moj sledeći korak. I onda kad mi se on javio, to je stvarno za mene onako bilo na neki način iznenađujuće, pošto nisam razmišljala još uvijek u tom smeru. Međutim, činilo mi se kao odličan prvi korak da i dalje ostanem u svetu odbojke, to je ono što najviše volim, ono što najbolje znam i čini mi se da mogu da tu i najviše doprinesem. A sada ta činjenica koja se spominje, evo i vi ste mi isto pitali kao prva žena podpredsednik Saveza, naravno da mi je drago zbog toga, mada moram da kažem da ja tu nemam neke predrasude na muške i ženske funkcije, poslove, da je ono što ja mislim da je najvažnije da imaš želju i da nađeš nešto da ti možeš maksimalno da doprineseš. Pa sad, da li je to muško ili žensko, doduše ima poslova koji zbog svoje prirode ne mogu da se dele na muški i ženski. Šta jedna žena na takvoj funkciji zapravo donosi sportu? Šta donosi? Pa konkretno ono o čemu sam ja razmišljala i što mi je isto također jako drago, ja sam prvi put, osvojili smo medalju 2006. Moja prva medalja, a posljednja medalja je bila 2016. sa reprezentacijom. To su bile 3 generacije, znači počastvovana sam ja igrala i sa tim starijima, da je bila i Maja Simanić i Nataša Krsmanović, pa onda je to bila ona, da kažem, međugeneracija 2011. gde smo osvojili Evropsku u Beogradu i završila 2016. godine gde su Tijana Bošković i većina ovih igračica koje sada igraju. Tako da mislim da je neka moja prednost što ja sve njih znam. Pored toga što ih gledam u terenu, ja sam igrala sa njima, provela sam neko vreme, tako da oni mene mogu da vide i neki oslonac, a ne samo kao nekoga ko je u savezu i da kažem, kako bih to mogla da kažem, znači neka malo distanca. Mogu da budem neka, da, njima bliža osoba u odnosu na nekog običnog, da kažem, radnika. Kada ste već pomenuli Evropsko prvenstvo, evo nas skoro pa na pragu novog Evropskog prvenstva i to 10 godina od onog čuvenog kada smo sa vama na čelu. Naša reprezentacija je zapravo osvojila to istorijsko zlato i sad kada se vratite u taj trenutak, šta je ono što je prelomilo da u tom trenutku odemo na krov Evrope i da li je to bilo zapravo prelomno za žensku odbojku? Mi smo i pre toga imali dobre rezultate i onda su bile te 2009. i 2010. godina, mislim nije jako, ali loše godine. Da bi došla 2011. gde smo uzeli zlato i kad sad razmišljam s ove distance, mi nismo imali najbolju ekipu. Znači, mi nismo imali igrački, nismo bile najbolje, tu je bila možda jača i Rusija. Isto moment da kažem da možda nije bio najbolji što se tiče forme, jer smo pre toga uradili dobre stvari na Grand Prix-u. Međutim, ono što nas je izdvojilo kako smo došli do zlata je da smo imali jednu dobru atmosferu i da smo igrali u trenucima kada je bilo potrebno dobro, da je tu učestvovalo svih 12, odnosno 14 igračica, da smo bili stvarno dobro spremne i ono što je, da kažem, presudilo je bila ta neverovatna želja i publika koju ja nikad neću zaboraviti. Eto, igrala sam svuda, ali još uvijek mogu da čujem u glavi taj huk sa tribina, pesme koje su puštene. Stvarno je to bio jedna velika snaga za nas. I ja se nadam da ćemo sledeće godine i mislim da mogu tu da dosta doprinesem s obzirom da sam igrala to evropsko, da prenesem neke dobre stvari sad nije to je pre skoro 10 godina sa posljednjeg evropskog u Beogradu, da napravimo da sledeće godine to bude još bolje. Bez obzira na to što niste u reprezentaciji već neko vreme, čini se da zaista postoji neka emotivna vezanost u tom smislu da kada god možete, vi bodrite devojke sa tribina. Pa jeste. Imala sam i tu sreću da i kad sam završavala karijeru, to je bilo 2018. godine, postali smo i evropske prvakinje i svetske šampionke. Drago mi je da sam imala i priliku da ispratim malo više mušku odbojku s obzirom da zbog svojih poslovnih, zbog svojih obaveza
ranije godine, uglavnom je to sve bilo nešto oko ženske odbojke, naravno. I prvi put sam imala priliku da malo bolje upoznam i naše sjajne odbojkaše koji su postigli onaj fenomenalan uspeh u Francuskoj 2019. godine. Tako da ima dosta stvari koje možemo da uradimo, koje već radimo sad dobro, ali naravno da želimo da to sve bude još bolje. Moram još jednom da vas vratimo u prošlost, na 2016. godinu kada nam je izmaklo to olimpijsko zlato, to je ujedno bilo i vaše poslednje takmičenje za reprezentaciju i da li ste time želeli da zaokružite svoju karijeru i jeste li preboleli to zlato? Jeste, baš sam želela da zaokružim karijeru sa olimpijskim igrama, kako god da se završila. Ja sam i tada znala da mi stvarno smo, znači ako sam nekad bila sigurna da ćemo uzeti jednu od medalje, to su bile te olimpijske igre koje su bile, da je bila veoma jaka konkurencija. Naravno da žao mi je, jako mi je žao zato što mislim da smo imali odličan, fantastičan kadar i naročito nije ni lepo da se završi sa porazom bilo koje takmičenje. Ali opet, nemojmo da budemo nezahvalni, srebro je stvarno velika stvar na jednom takvom takmičenju i ono što nam je i pokazalo i potvrdilo te olimpijske igre da mi ne moramo da brinemo sigurno narednih pa recimo 4 do 10 godina što se tiče ženske reprezentacije, jer sve te devojke koje su uzele srebro na olimpijskim igrama su, kažem, okosnice, to su bile mlađe devojke koje su sada vodilje u našoj reprezentaciji. Koji je preduslov da one konačno osvoje zlato na sledećim olimpijskim igrama? Pa ja bih rekla da one zaista imaju velike šanse, naravno da je najveći preduslov da budu sve zdrave. Međutim, cela ova situacija sad koju trenutno svi mi proživljavamo, ne možemo da ništa da prognoziramo. Mislim da ovde najviše strada, najviše sport u tom smislu da često ne može da se trenira, a vrlo dobro oni koji se bave sportom znaju da već 1-2 dana kada si van treninga, to treba jako teško, mnogo treba da se radi da bi se nadoknadilo. Tako da ako sve bude kako treba, ja se nadam stvarno da će biti i da ćemo moći sledeće godine opet da uživamo u nekim od uspeha naše reprezentacije. Iza vas je zaista ogromno iskustvo, kako klupsko, tako i reprezentativno. Igrali ste u Italiji, Francuskoj, Turskoj, Azerbejdžanu i Japanu. I sada kada pogledate sve te godine unazad, gde su bili najbolji uslovi za profesionalno bavljanje odbojkom, gde je bilo najisplativije, a gde najlepše za život? Pa dobro, ako bi sve te 3 tačke obuhvatile koje ste spomenuli, definitivno Turska. U Turskoj sam i igrala 7 godina. Prosto to je zemlja gde sam i dostigla svoju igračku zrelost, gde sam ostvarila najviše uspehe u karijeri osvajanjem Lige šampiona sa Vakifom. U Vakifu sam bila 5 godina. I nekako ja sam posle prvih nedelju dana u Istanbulu znala da je to. Ja sam ranije uvek imala i dok sam igrala u Italiji i u Francuskoj nostalgiju. Možda to ima veze sa godinama, s obzirom da sam imala 17 godina kad sam prvi put otišla u Italiju. Međutim, do onog momenta kad sam došla u Tursku, ja sam se osjećala kao kod kuće i to dan danas traje. Jedino zašto žalim je za Japanom, zato što sam bila jako mlada kad sam otišla u Japan. Imala sam 22 godine, to je sezona 22 godine i 23 godine. I prosto da drugačije bih iskoristila to vreme sada s ovim iskustvom i ovim godinama nego tada kad sam bila dosta mlađa. Isto nisu mi iste stvari interesovale. Recimo ja u Japanu sa 22 godine nisam volala njihovu hranu, nisam volala suši, a onda sad 5 godina kasnije u Turskoj sam krenula i da jedem suši, da idem u njihove restorane, a sve to što sam mogla na licu mesta nisam radila zbog nekih svojih tako mladalačkih uverenja ili ne znam ni kako da se izrazim. Tako da Japan je zemlja gde se uvek vraćam, jako volim Japan, imam i dalje kontakte, čak i ta žena koja mi je bila prevodilac u Japanu dolazila je, posećivala me i u Azerbejdžanu i u Turskoj. Iako se, kažem, ne viđamo često, ostale su ta prijateljstva iz Japana. Dakle, jasno je, u Turskoj je kao kod kuće, u Japanu možda najlepše za život, a gde je bilo najisplativiji? Pa, isto bih rekla možda Turska, zato što sam ja došla u to vreme kada je krenula ekspanzija ženske odbojke, koja je
eto i dan danas to se održalo. I dan danas je Turska, dobro, tu je sad i Rusija. U Rusiju recimo nikad nisam imala želju da idem da igram. Prosto mislila sam da se ne bih snašla. A definitivno to je Turska, mada sada ima i u drugim zemljama gde se, da kažem, solidno plaća. I Japan, i Rusija, Turska. Italija se opet vratila posle neke ekonomske krize. Kako se snalazite u ovoj novoj karijeri? Da li je lakše bilo na terenu? Pa na terenu je bilo lepše, to je ono što mogu sigurno da kažem. Bilo je mnogo lepše na terenu. Ovde je možda lakše, recimo, da uporedim moj prvi dan, da kažem, na ovoj funkciji kada smo bili u Ankari na ženskom evropskom prvenstvu za odbojkašice. Bili smo u hotelu u kojem smo gde sam ja uvek dolazila sa ekipom dok sam igrala i to se zna, dođeš u hotel, momentalno gleda se na sat, imate toliko za odmor, siđete užina, kreće se tad i tad, ide se na trening, vratiš se u sobu. Vide opet tako, mislim, prosto ceo dan isprogramiran. Kad sam došla kao funkcionerka Saveza, samo smo imali jedan sastanak gde se dogovorimo neke tako detalje. Ja rekao, dobro, dalje, koji je plan? Ništa, vidimo se na utakmici, prosto neka totalno drugačija od onoga na što sam navikla. Ali i ovo je jako lepo, ne mogu da kažem da mi ne prija. Jelena, hvala na ovom razgovoru i puno sreće u novoj karijeri. Hvala i vama.